E, Ilka, Ilka, kaj ima za večeru, ha? Gladim se. Ima gratinirani jastog, koma brancina ovako lipo na gradele. Gradele? Pa koma morskog pasa sam pohala. I to? I juhao škampi za početak. Boga ti, pa ovo je genijalno, da. A di, di su te delicije sve, ha? To ti je sve srećo na meniju onog najskupljeg zagrebačkog restorana. Ne ti mene za je, ne? Znate, a znaš da bi se ja baš sad nekak, bi si baš ono zveknul, ja rep od ribice bi ga... Ma bili! Bi bog mi. Ma srećo moja! A rec ti koliko si ti šoldi zaradija prošli mjesec? A rec! E, a baš smo se nekaj, Ferdo, ja smo se nekaj baš jako važno dogovarali. Jeste li? Je, je. Jeste popili? Pa ste se dogovorili da ćete popiti opet drugi mjesec, je li? Zostaj meni toga, znaš! Ako hoćeš isti ribu, a ti li po nju uvati! Čekaj, kaj, škombar, kaj, kaj tebi dobro? Dobro mi je, hvala na pitanju. Aha. Pa di je ta riba? Što mene briga di je? U moru. Mišli da je jako fair, možda on ima kakve ribe, ne? Opeko fair. Di ćeš sad? Pa, idem pogledat ili ima kakvu sardinu s povrćem u konzervi. E, Ferdinio, bog. Bog, bog, Jura. Kaj si, stari, neke zaboravili? No? Nego, daj mi reci jednu stvar, ako znaš. Kak se čisti riba? Molim. Kaj bleš u mene? Mislim, lepo te pitan, kak se čisti riba, ne? Stari, ne kužim, kako ti je to sad pitanje? Pa logično, kaj? Mislim, pa to je logično isto ko i ova, Viki. Da. Stari, kaj, sad, kaj bi si zveknuo jednu malu ribicu? Pa, stari, pa zvekni si ju, ko ti brani, jel? Je, ali to nije logično. Ne, da, opet on logično, nije logično, mislim, kaj? Ne, Ferdo, ako je nemam, nemam, ne? Ha, znaš kaj, mislim, Jura, koji si ti luzer, mislim, opće, da, na. Ma da. Hajde mi reći, a bi si ti sad zveknul jednu ribicu, a? Ne, pa normalno da bi si ju zveknul, pa kaj? A ili imaš doma? Nemam, a? Viš kaj, kad sam bil dečec, ne, ono? Smo ti išli na tafaricu tu, ono, s šćapima, pa smo pecali. Kaj, kaj, baš je bilo... Da, to ćeš reći, jel, da bi rado išao na ribičiju, to? Pa da, pa da, zakaj ne? Ma da, ajde, mo. Kaj? Znaš kaj, Jura, ne, sad, kad malo bolje razmislim, uopće to nije loša ideja. To je super ideja i čul sam, stari moj, da je sezona na jezeru otvorena. Da je, super si se to svijetio. Na daj reci, štapove imamo, ha? Imaš? Imam dva. Super, stari moj, super. Ajmoš ti ruksak. Imam i ja dva. A ne, opanac, lopovi, Jure! Kakvi lopovi, to sam ja želo, Božja, no? Ajme, Jure, kako si ne pripa! Ma kako izgledaš to? Zgledam kak pravi pravcati ribičke, ne vidim. Gdješ ti? Kam idem? Pa idem valjda na ribičiju bolu. Ime, Jure, si normalan. Kaj mi, kaj je tebi? Pa da ti znaš, Lilika moja, kak sad ove škombre i škarpine, kak to se puka ko blesavo. Ale, Jure, je li škarpina morska riba? E, može biti, je. A niš, kaj, onda idem na štuke i šarane. Možda koja girica pada. Idete, levi, žurim, riba me čeka. Baš se šaran, tovare jedan. Tkim ja vrime guben. Bog, Jura. Bog, Ferdo. Stari moj, čim prije dojdemo tam, prije zabacimo pribu za grizlo. Znaš kaj, idemo prije nek se ribice probude. Da, sad sam kompletna. Joj, Viki, draga, pa ti nikad nećeš biti kompletna. Daj mi, molim te, reci, kaj će ti te pljivice? Pa daj, sad njih jedva sam ih uspjela kupiti. Jel ti znaš za statistiku da se svaki treći utopljenik utopi baš u jezeru? Dobro, i kakve to ima veze s tobom? Pa nikad se ne zna, možda sam ja baš to treće. Da, ti znaš plivat. Pa znam, ali ovo je dodatna sigurnost, draga moja, a sigurnost je najbolja obrana. Mhm, gdje si samo čula taj biser? Pa zajedno smo gledale. Da, što? Pa Gaywatch. Misliš Baywatch? Pa to sam...
Dobro, gdje je Anđa? Joj, niš me ne pitaj, uređuje Valenta. Ma zakaj? Došla je na genijalnu ideju da Valent bude naš osobni čuvar na plaži. Valent? Pa kaj je on gej? Bog, dečki, kuma, kaj ti je to? To je ribički pribor. A gdje ti ribe? Ribe bom vlovil, idem na ribičiju. Ja mogu ići s tobom. Ne mreš, Markiću, mogli bi past u vodu. Pa znam ja plivat. Ma bolje ti da ne ideš gledat kako se koma sramoti, neće ti on ništa ulovit. Ja bi išao na ribolov, dalje koma, povedi me. A, drugi put. Ako bude drugog puta, nego daj koma sredim, ali viš šta si mi uradio od stana, ti i tvoj pribor. Znači, ne mogu ići s tobom. Markiću, drugi put. Znaš, koma, da sam se sad baš jako naljučio na tebe. Je, pa daj smiri živce, maleni. I da znaš da drugi put neću ići s tobom, ne znam koliko bi molio. No, Markiću, ej. Ha, evo ga, vidim. Znaš ti, grof, ja sam bio prvak Jugoslavije u lovu na kečige i smuđave. Vidim ja po opremi, ti si mogao biti prvak i austrugarski. Sam si ti spredaj. Ali ti nemaš pojma koji je to užitak ovak. Kad riba zagrize, ti trgneš, izvučeš je. Onda je ovak pogledaš, a ona tebe pogleda svojim ribljim očima. Dobro si me sjetio. Moram nazvat Tanju da vidiš kakve ta oči ima. A ljudi moji, kak ti ne dojadi, svaki dan druga. Čekaj, zar i ti svaki dan ne loviš novu ribu? Jok, ja svaki dan istu. Šta, uloviš pa je baciš? Ama to je športski ribolov. Pa ja se bavim športom, he. Halo, ribice moja, ljubavi moja jedina, kako si? Ljubavi moja jedina za danas popodne. Jesam. Aha. A šta misliš da se malo prošećemo uz jezero, a? Ma kakvi, pa ja sam tu s tobom, kakvi manijaci, šta ti je? Pa znaš ti da je to tamo moj Zemo Bandić dobro sredio, a? Pa ništa, prošetat ćemo malo, ja te zovem kad sam blizu. Ajde, bog. Ebel. Ej, bok, Lili. A nemaš posla, el? A vjerovala ili ne, danas imam samo jedan zakazan termin. E, a kad nije Južina? A di je Ferdo? Ma nemoj me niš pitat, uzeo je štapove i rekao da ide na pecanje. Znači nije samo moj Jura poludija. A mogla sam si misli da idu zajedno. I sad ćemo nas dvije lipo u šetnju, jel tako? A što, nemamo lipo kuvanja, nema priča o nogometu, nema priča o golubici, hajmo. A čekaj, a šta ću s ovim Tankovićem u dva? Ma brigate, ajde doći opet, ajmo. A znaš što, imaš ti pravo, ajmo. No, konačno. Wow! To smo čekali. Kakva nezahvalnost. Evo, predstavljam vam hrvatskog Mitch Buchanona. Ta-dam! Dobro, ajde, idemo. Evo, ide se samo ja uređati u kupavnicu. Ma ne može, idemo! Cure moje, ako na jezeru bude neki zgodan spasilac, pa ja ću se namjerno utopit. Jura! Onda daj tiho, mislim, viš da smo na ribičiji. Pa kaj onda kad smo na ribičiji, stari moj? Kak to veze ima, mislim, već 3-4 sata tu sedimo, mislim, fakat nijedna niš nije zagrizlo. Čuj, ribičija ti je igra živaca, pogledaj. Pa je, fakat, mislim, već sam živčan, ono... Ferdo, zagrizla je. Ma ti daj, Jura, to su valovi, ej. Pa kakvi valovi? Ferdo, ovo je som. Som, Jura, ma tva, veruj mi. Znaš kje, ti si som, kakav som, stari. Gli kak se drma, gli kak se drma. Daj mi pomogu, daj, ovo je teška. Daj ga. No evo ti tvog soma, budala. Bez prava, normalno prava. Mislim, znaš kje ti rekao, jedini som koji tu postoji, to si ti. I osim toga nemaš tu soma. Soma ako je, on je tam na Jarunu. Ne.
E, da se ja sada malo odmorim. Uva. Jure, znaš kje, da se ipak spremimo i da idemo, ha? Pa zake? Pa kje zake, mislim, kje smo do sad lovili, nema tu ništa. Izvlekli si travu, konzervu, mislim, još rafali cipala, kaj, veš mašina i auto gume. Ne, Ferdo, ja ne odustajem, ne. Kojiš, mislim, ako mogu svi ostali ribići biti strpljivi, a zake ne bi bili mi, ne? Pa kaj, ako su svi ostali blesavi, onda znači moramo biti i mi, mislim, kaj sad, pogledaj tu malo, imaš... Je li ono tamo, ono je ovaj? Sused Nakić. Mislim, ne kužim, a kaj on tam dela? Ma peca kak i mi. Mislim, nema on kaj tu peca, stari moj, kaj on ima tu peca kad su ovo naši teritorijalne vode, jel' tak? Daj, budu, čekaj. Daj, molim te, ajde. Pa kam? Pa idemo reći da su to naše teritorijalne vode i da nema tu kaj ovo. Zapravo ne idem nikam, kužiš, nego... Možda bi mu mogli reći da smo proglasili ZERP, kuž. A tako onda, fija, jedi mi, da ne bi se razmahala, kuž, ne. Čekajte, cure, ste li sigurni da se smijemo kupat? Pa normalno da smijemo. Pa ne znam, nekako da smo jedini tu kupači. Pa nismo, evo gledaj, imaju tu još jedni. A da, još neki jadnici. U svakom slučaju bar ćemo se lijepo usunčati. Ej, cure, a kaj da ja delam? Tebele, ne kaže se kaj da ja delam. Dobro, a što da delam? Ne, ti se samo smješkaj i izglede dobro, okej? Okay? Evo moje kremice. Ajme, pa to je krivi faktor, ja sam tražila faktor 25. Pa ne vjerujem. Ali tu piše do 18 godina. Ajoj, to nije za mene, imam 19. Ti imaš 19? Da. Za javnost. Nuki, Nakiću! Oj, Jureću! Nakiću, šta to radiš? Odmaram živce, a ti me u tome spriječavaš. Slušaj, Nakiću, daj ti odmaraj živce tamo negdje drugde. A jeli, a zašto? Pa zato jer tu ja odmaram živce. Ma jeli? I osim toga, kak možeš pecat moju ribu? A tako, Jureću, dođi da ti nešto kažem. Sad radiš? Svašta, Juriću, svašta. Nakiću, daj molim te, daj se smiri, osim toga ovo je zaštićena zona, ne breš ti pecat moju ribu, da ti jasno? Molim. A, kakvo lijepo vrijeme. De. Proljeće je konačno stiglo. Zato sam te ja izvala da učinimo džir. Znaš da mi je ovo baš trebalo. Mm. Onaj moj Ferdo nikad ne bi šetao. Ali ti znaš da je mene neki dan Jure vodio u džir? Ma daj! Ne, do Golubice. Blago tebi. Ma nema veze, bar su sad daleko od nas. Ej, a el ti Ferdo reka di ćemo nivati ribu, a? Ma ne, nije ništa spominjao, a vjerojatno su negdje zabacili s nekog mosta. Da bog, da oboje pali snijega. Valent! Ajde izmesiram iz stupala! Ha, evo. Pa ne tako jako. Ne tako jako, a? A Valent, kad ćeš meni namazat leđa? Evo, odmah, daj. Daj. Pa, ne tako puno budaletina ne jedna. Puno. Ne tako, namaži, stegni. Valent, pa daj malo nježnije. Daj se smiri, pa nisam ti ja neki džikan da me tako mlatiš. Evo, cure, sam vam rekla da ovo nije bila dobra ideja. Fredo, Kejze, si rekel Nakiću da peca u našim vodama? Jesam. I kaj ti je rekel? A pa niš nije rekel, stari, ali htio me tuć, ej. Pa si ti njemu rekel, mislim da su ovo naše teritorijalne vode, pa jesam, da, kuž, rekel sam mu, ali ovoga, mislim, to njemu ništa znači. Majko, znaš kaj, taj gori od Jorasa. Ja ne budem popustil pod pritiskom, ne. Čemu možem pravili? Jura, pa ako treba, pa ja budem se popel gore na Svetu Geru, on na konju ko letica, kuž, pa ne budem se s menom ovoga, kuž. Mislim, Jura, stari moj, pa ja ne budem, ako treba, pa ja budem njega, ja budem njega stukil, kuž, ako treba. Mislim, pod uvjetom da je normalno, ti budeš mi držal leđa, jel tako? Ja, tam, mislim, kam ideš ti, idem i ja. Normalno, stari moj, nema šanse, znao sam da
mi pomogli. Kako tebi ne bi? Mislim, stari moj, pazi, krajnje je vrijeme da pokažemo svima ovima da nema šanse da neko ulazi u naš zerb. Slažiš? To, to je. No. Izgleda da je ovdje dobro, da je jako dobro, baš dobro. Nadam se da ove lude ribice još uvijek idu na kuruzu, da, da. Ajme, Bela! Šta? Vidi! Šta? Vidi ono dvojicu u grmu. Ma gdje? Ma tamo! Ajme, Bela, jesu li to? Ferdo i Jura. Pa šta oni rade u grmlju? Znaš ti da sam ja svašta čula o takvima što se motaju po grmlju na jezeru. Pa daj lijepa, ne misliš valjda da su njih dvojica? A ne, ne, ništa ti ja ne vjerujem. Sve dok sama ne vidim. Ajde, ajde, ajde. Ribice lude, dođite amo, ribice lude, grizite samo, no, no, dajte, dajte, dajte. Malene moje lepe, moje bedaste, moje dajte. Isus, Jezus, Marija! El grizu, a? Eti, bo, ja skoro me šlak trefil. Željko. Bolje i šlak nego da te ja trefim s pendrekom. Zakaj, prosim, nisam ništa pravil, ne? Pa jel, imaš li ti dozvolu za pecanje? Dozvolu, ma kak ne bi imal dozvolu, tu mi je v škornji, sam ček da je najde, evo ga, tu je, prosim lijepo izgleda, pa pazi, pazi, evo, evo. Šta je ovo? Ribičko društvo Jugoslavija, člano 1965. Šta je ovo? E, to ti je moja ribička dozvola. To je staro, di ti je nova? Ja, kak nova, pa nisam znal da treba nova. Pa naravno da treba. Postoji nova otkad postoji samostalna i suverena država Hrvatska. Aha, aha, a dobro. Samostalna i suverena država Hrvatska ima svoje zakone. Aha, je. A zakoni su tu da se poštuju, jel tako? Tak je. A tko se brine da se zakoni poštuju? Murija. Nije Murija, nek se kaže policija. Kaže se policija. Tako je. No, ajde. Onda dajde. Kako lijep dan, a? Aha. Sunce baš lijepo sja. Aha. A tvoje oči još ljepše, a? E, tu bi se mogli sad malo okupati, a? A, samo ja, šta ćeš ti raditi? A ja ću malo gledati. Ti si malo brzeš, a? Aj. Jura, na tri. Kuž, jedan, dva, tri! Jezus Marija! I svi sveti. Pa što je? Tu se vatate, ili? Daj tiho, budi da Nakić ne čuje. Ma nek me čuje, nek me čuje! Daj sad tiho, no. Bude sad tišina. Jura. Nešto ni u redu? Ne. Baš sam danas kom ispalio tvoje oči, majke. Maškina. Ti se nećeš kupati? Ma ja ću malo pripaziti ove na stvari, malo ću te snimati. Okej. Tako. Maš, samo maš i kupačice moja. Tako. Op. Tako, fino, bravo. Ferdo, a zašto se mi šuljamo iza susjeda Nakića? Zato jer je ušel u naš zerp. Kakav vaš zerp? A gledaj, Bela, u našem zerpu je najbolja riba, kužiš? A on je hladnokrvno se tu dofural i vidiš, baca udicu. Lilika, a htjel sam ti uhvatit najbolju ribu, kužiš? Skužaj, sriča, skužaj. Ma vidi ti, Nakića, što je bezobrazan. A neće to tako ići, znaš. Samo prikolili mrtve.
Čekaj, Lili, pa ne bu se valjda ubila, Boga. Ne, ja ne bum, a njega bum! Tako. Malo lijeva, pa desna, tako, bravo. Sad nogica. Tako. Evo sad si ko Hedy Lamar. Maši, tako. E, nemoj tamo u duboko. Nemoj u duboko. Vrat se. Halo, pasioci! Polak, Maši! Na tri, jedan, hajde! Juriš! Nakiću! Jesmo se mi uvijek slagali kao susjedi? Pa valjda jesmo, šta ja znam. Jesam li ja tebi u dućanu uvijek davala više salata, a? A i to je isto. Zašto ti onda vataš ribu u našem zrpu? Ma Lili, pa i ti si luda. Jura, uvredu ti je ženu. Nisam skužio. Oprostite, gospodin Nakić, ja sam ipak jedna cijenjena psihijatrica, valjda ja znam tko je ovdje lud, a tko nije. Ma vi ste svi skupa ludi. Policija! Policija! Gdje Nakić, daj smiri se, kakva policija? Pa si ti normalan? Pšni, brzo. Jedan, dva. Alo, polako, spasno, srce ćeš joj ispumpat. Da, Valint, trebalo bi joj živjeti, a ne ubiti. Pa dobro, profe, kakva ti je to ženska koja ne zna plivat? Pa nisam je ni pitao. A joj, baš teta što niste znali da smo mi ovdje, ja bi joj posudila svoje plivalice. Ništa, ja ću joj tehniku usta na usta. Ma da ću ja tebi usta na usta, čuješ me ti? Samo ti, Valint, daj, tako lijepo, usta na usta, nećemo da nam dođe još ovaj CSI Zagreb. Ej, pomalo. Čuvaj to, ba, nemoj to. Ma vidi kako je drzak. Jesam ja to mrtva? Nisi, dobro si. Spaj se na, e. Kako je to ovo spontano kupljenje? Šta je ovo? Komar, otkud ti? Pecao sam tu malo dalje. Komam, ma ne, ti si pecao u našem zerpu. Kakvom zerpu? Pa mislim, ovaj tu. Ovaj tu je upal u naše teritorijalne vode. A Jorečo, ti si lod. Otkak ja da sam lod. Ajde, molim te, pa ovo su naše teritorijalne. Jer tako, upal je u naš zerp. Da biš ti tu lovit, jer ti jasno. Ti si Jorečo lod. Dosta. Da vidimo šta zakon kaže o zerpu. Tako. Evo, prema postojećim zakonima u Republici Hrvatskoj, ZERP više ne postoji. Pa kak ne postoji, pa normalno da ga je imala ga, imamo ga, ima ga mala. Čekaj, hoćeš reći da ja ne znam dobro zakoni, šta? Pa neću to reći, mislim, ali pa, valjda ga ima, mislim, morala bi ga imati, jel tak? Djelat, pa ima Hrvatska ZERP. Hoćeš reći da ne poznam dobro zakone, jel? Pa normalno da nemaš blage, mislim da poznaš sve, samo, ipak je ovoga. Nemoj ti meni samo tamo, amo, vamo, idemo razas odavdje, ajde. Pa čekaj, kud sad da idemo, dželac, mislim, pa grize nam sad, jel tako da? Ma ne interesira me, idemo, opiremo se malo zakonima, jeli? Nemoj ti zube prošeta, ajde. Znaš kaj, fer da idemo, pusti. Hajde. Hajde. Mislim, fakat ovo. Ureću da ti nešto kažem. Dok je sad? Jaj! Kak mi... Dželac, kam im se daj pokajte! Anđe! Lutko moja, evo zovem te. Slušaj, Sanja, sam sinoć da ne ispoložila ispit. Pa evo zovem. A zovem da provjerim bogati. Slušaj. Šta radiš ti, bo... Izgorla, bo... Di si izgorla? Sunce. Ne more naše hrvatsko sunce bogati nažal učinit, nego onako malo si preplanula jela. Neka, luče moje, ajde. Zna ja kako grije sunce, bogati. Pa sad se malo sam izgorila na suncu jer sam učila i nisam znala da tako jako prži, a misliš da ću moći išta sad zapamtiti kad mi je tako zakuhala glava? Ne, pa normalno, da, idem sad ponavljati odmah da vidim da li mi je šta ostao, da. Dobro, bok. Evo, cure, znate šta, platit ćete mi za ovo.
Znaš kaj, Sanja, ti, mnogi cure plaćaju da tak izgledaju. Da, kako debili. Majko mila, moja, kako ću je sutra na faks? Pa Viki, sutra ti je nedjelja. Dobro, što se ti tamo smiješ? Ha, dobro smo mi vidjeli kak se žvali onu grofu ženu. Samo sam joj davao umjetno disanje, šta si? Ma da ću ja tebi umjetno disanje, vidit ćeš ti... Vidim šta se uzogunila, ako ćeš dati. Bog, bog, ljudi! Bog, grofe! Evo, Tanja je poželila još jednom zahvaliti svom hrabrom spasiocu. Dođi. E, malo lakše tamo! Aj, šta se buniš? Ti progorila skroz.